Rezolucija o Srebrenici je vrlo važan korak, ne samo za Srbiju, nego i za buduću regionalnu saradnju, ocijenila je direktorka Međunarodne krizne grupe za Evropu Sabine Fraser. Usvajanje rezolucije pokazalo je da se posle mnogo godina u Srbiji može otvoreno govoriti o onome što se dešavalo tokom rata, kao i odgovornosti Srbije. U tom smislu rezolucija je izvanredan potez srpskog parlamenta. Izbor reči možda nije bio eksplicitan, ali svima je jasno na što se tačno mislilo. Rezolucija je pokazala da Srbija može da ide napred. Nadam se da će i zemlje regiona oceniti ovaj korak kao pozitivan. Forumi na kojima se raspravlja o regionalnoj saradnji od velikog su značaja za dalji razvoj regiona i Srbija bi trebalo da prisustvuje tim forumima kao zemlja koja treba da predstavlja lidera u regionu, kaže Sabine Fraser. Moramo da nađemo način da u budućnosti za istim stolom na regionalnim forumima imamo i predstavnike Srbije i predstavnike Kosova. Španija će u junu u Sarajevu organizovati summit Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana i veoma je bitno da Srbija bude prisutna na tom samitu. Ukoliko do toga ne dođe, to će ići na štetu Srbije, jer bi Srbija trebalo da bude lider u regionu. A ako ne bude prisustvovala regionalnim forumima, to će poljuljati njenu lidersku poziciju. Fraserova je ponovila da priznanje nezavisnosti Kosova nije uslov za evropske integracije Srbije i da bi samim tim bilo dobro da Srbija održava dobrosusedske odnose, kao i da ne blokira dalji napredak Kosova.